jedna jako čudna stvar na BMW u trojici, ja mislim da je to i na petici, u G seriji. To je ovo ovdje, pogledajte ovo, ničemu ne služi, samo parče plastike. I ni u jednom paketu opreme nisam našao da sad ovdje ima nešto da se stisne, da se ubaci i tako dalje. Ali ono što Nemac zajebe, to Kinez može da popravi. I to Kinez može da popravi za par dolara. Šta je smislio Kinez? Pogledajte. Ista boja plastike, sve isto, ali dobijete prostor. Evo, ovo je fabrički deo koji apsolutno ne služi ničemu, samo pokriva ovu rupu. I evo ga deo koji postaje funkcionalan, jedan mali štek. Što se tiče plastike, nema nikakve razlike, bukvalno se ne primećuje.